Poleti pesma moja, poleti nemoj stat. Poleti, beži iz ognja ovog gde napisah te sad. Kao ptica pesma poleti i kroz vek jedan prođi. Na prozoru sestre moje vodom se okrepi, pa onda dalje opet poleti. Na humci, na grobu prijatelja, brata moga, predah. I ono sve što ti rekoh, usnulom i ti njemu reci. Pa onda opet dalje poleti, poleti i drago je na prag suzama natopne, tu opet sleti. Okrepi se zrnevljem od snova njenih i sve joj reci, da sam živ i da je volim, da oprosti što je budan sanjam, jer ovde gde jesam počinka nema. Boj se težak bije i usnule lako proguta. I opet nastavi pesmu, ne smeš stati. Leteti moraš, jer živ ja sam, dok leta je tvog i zato pesmo leti.